Dobrodošli bonsai družinu kod Željka na terasu na kojoj je sve počelo. Ja sam ovdje počeo da se bavim bonsaijem s kraja prošlog veka. To su skromni početci, još uvijek je to u začetku. I na ovoj terasi još uvijek žive ti prvi fikusi i neki malo kasniji, koji možda nekog dana i budu postali bonsaji, ali za sad su samo sobne ukrasne biljke. Za razliku od onih fikusa koje smo pokazivali u Valjevu, koji preko leta rastu napolju i rastu mnogo intenzivnije, ovo su fikusi koji su sve vrijeme unutra i rastu kao sobne biljke. I moj verni kameraman je već krenuo to da hvata. Ovo je jedan od prvih sa kojim sam krenuo. Ovo sam 99. godine kupio ovaj neki fikus paci. Jako sporo raste, ima jako fine sitne listiće. I u suštini još 20. godina pa će da liči na nešto. Također neki od prvih fikusa su novi brendomini. Ovo je jedan od. Nije bonsai drvo, također jako sporo raste, za razliku od nekih drugih benjamina koji rastu brže ili agresivnije, sve zavisi koliko svetla imaju. Ovaj tek ima mnogo posla oko njega, ali mi je drag takav kakav jeste i ne trudim se mnogo nešto da ga oblikujem. Fikus paci, fikus Benjamin i Nastasija. Ovo je fikus Nastasija. Ovo je matična biljka, ima 6 stabala. Stabalce su veoma tanka, bez obzira što imaju 2,5 decenije u saksiji. Bila je znatno veća. Gajena je godinama kao veliko drvo, to je za džubun. Staboca su suviše tanka da bi nosila težinu krošnje, onda smo je prvo vezivali, svašta nešto radili, onda sam odlučio da je skratim i poskidao sam neke margote sa nje. Ovo su neke od margota koje sam skinuo. Ima tu još nekoliko ovih manjih. Ima i par većih margota. Sve su se odlično primile, jako lepo rastu. I ovo može da se oblikuje dalje kao njakim bonsai. Ima potencijala. Sve je to mlado, fleksibilno. U suštini i ove jako stare grane su fleksibilne, jer fikusi su drvo od gume i uvijek može da se preoblikuje. Retke su te grane koje ne mogu da se saviju. Znači sve je veoma, veoma savitljivo. I toliko iz Bele crkve sa 6. sprata.